Svetlana Jevrić-Petranić je predsednica književne zajednice Valjeva. Bavi se pisanjem od ranih dana, piše prozu. I ja smatram da je najbolje se predstavi sa svojim pričama. Ili ako želim nešto više reći, ja vam se vidim. Prvo da vas pozdravim, drago mi je da ste došli da nas sačekate u ovo novembarsko veče. I ja vam još jednom zahvaljujem što ste došli u ovom broju. Ja sam treći predsednik po redu književne zajednice Valjeva, koja postoji 11 godine. Sada ćemo punih 11. 18. decembra. I kao što znate, u kulturi je teško, sredstva su mala, a mi smo tukli mnoge bitke da bi opstali. Upravo sam pričala sa vašim pesnikom iz Palanke o vašem klubu i možda ćemo u ovoj razmeni druženja, energije, iskustva jednim drugima dati nešto, verujem da hoćemo, vredno za dalje trajanje. Pišem odavno, pišem uglavnom prozu. Pesmu napišem ponekad kad moram, kako ja to kažem, kao odgovor na nešto što mnogo pritegne ili mnogo inspiriše. Ali nisam pesnik po lokaciji, prozaista sam, a pošto je Sneža poželao da vam nešto pročitam iz jedine zbirke satira koju sam davno objavila, zbirka je izašla 80. godine, 82. ako se ne varam, i pisana je, svaka priča ima, ja sam insistirala da stoji ispod kad je napisana, od 75. do 80. Dakle, u ono vreme kad sam ja bila još mlad čovek, a Broz je bio živ, a vreme puno nekih nevolja koje se više naslučuju nego što su tada trajale, tako da sam ja to morala da zaodem u neko ruho pomalo neprepoznatljivo, jer je tada postojao zakon koji je branio da napadnete reč i delo oni koji su u to vreme bili u priličnoj meri nedodirljivi, a kreirali su našu stvarnost tako da se odrast toga i danas osjeća. Bar to je po mom trajanju neko moje iskustvo. Ja ću vam pročitati pričicu svoju, a koja je meni draga, zato što izražava na svom kraju jedan moj lični stav prema nekim stvarima i što je to, evo, od ovo vremena i danas osjećam to isto. To je priča koja se zove Klub Ladoleša. A o čemu priča, reći će mi ona sama. Godinama je život u mom mestu tekao sporo i nezanimljivo. Vukao se kržljav, ugrožavan klimom, godišnjim dobima i nekom mukom koju nikad nisam uspeo tačno da sagledam, te mi je tako strana, uvek prisutna, činila utiske još neprijatnijim. Sećam se da su događaji pali među nas iznenada jednog neverovatno ružnog dana, čudljivog po smeni kiše, sunca i trke oblaka. Tada mi je dečak, 2 godine stariji od mene, usplahireno javio da je na periferiji u nekom dotrajalom čumezu otvoren klub Ladoleš. O tom čudu ispričat ću sve što sam docnije uspeo da doznam, ali je mislim neophodno da kažem još ponešto o svom mestu. Ovo ljudsko naselje u kom od uvek živim nazivam prosto moje mesto, jer po prirodi volim tačnost, a čini mi se da bi svaki drugi naziv ovaj zahtev izneverio. Smeo bih neosporno da ga prema prostranstvu i brojnosti stanovnika svrstam u gradove, kad ne bi postojala jedna tragična sirovost mentaliteta, strana pravim građanima i čini mi se svojstvena samo zavađena selima. Da ga vođen ovakvim ispoljavanjem društvenog reda nazovem selom, opet ne mogu, jer ima u selu, sem pakosnih poriva i nečeg mnogo dobrog, mudrog, trudbeničkog, nečeg zdravog. E upravo to zdravo, iščupano i presađeno, počelo je ovde u mom mestu da boluje i crkava. I možda bi danas svi mi ličili na paćenike da nije otvoren taj klub Ladoleš. Bedna spoljašnost kluba bila je varka. Unutra je vladala raskošna raznovrsnost. Prosipao se splet čarolija o kojima sam čitao samo u bajkama, pre nego što mi je o svemu ispričao komšija Todor, član Ladoleža. Izrekao se kao slučajno, pa me zaklao s lažnim patosom da ga ne odam. Sad, međutim, mislim da članstvo i nije bila neka tajna, te da je jedva čekao da se pohvali. U Ladolež se objasnio mi je stupalo veoma lako,
Na ulaznom šalteru čovjek bi pružio na uvid ulog, bar jednu svoju jaku manu ili ono što su mu ostali stanovnici mesta knjižili pod ovom rubrikom. U sledećem odeljenju, uskom kao tunel, ulog je proveravan prolaskom ispred čudnih ogledala. Sve što je krivo u njima je izgledalo pravo, a sve pravo nije davalo nikakav odraz. Posetilac bez odraza nije priman u članstvo jer su ladolež ogledala postala merilo svega, te je on tako po zakonima kluba smatran nulom. Dalje je pričao mi je Todor, za onoga ko prođe nastajao raj. Sve je bilo dozvoljeno. Tuče, krađe, psovke, podvale, pijanstvo, laži, maskarade svih vrsta. Sve je nestajalo u ogledalima, nekako se tamo u virući topilo i postajalo divno, ostvarujući doživljaj neslućene moći i jedan fini poredak stvari. Todor je žmirkao i sa uživanjem punio moju mladu ludu glavu nečuvenim stvarima, te zasenjen nisam ni primećivao da se taj lisac sa mnom piljarski cenka, nudeći mi iluziju besplatne slobode. Njegov ulož za ladolež znao sam. Godinama se zuckalo da moj komšija ima lepljive prste. Stvari su mu nekako same ostajale u šac. Dugo je zbog toga išao pognute glave, a evo sada mu je ladolež dao šansu da baš na to bude ponosan. Nije li ga jedino to uzdiglo i otvorilo mu put ka sreći. Opet u poverenju Todor mi je rekao da u mestu gotovo i nema čoveka koji nije član ladoleža, pa sam danima zagledao prolaznike kao sumanu, naročito one što su glavu držali neprirodno visoko. Najzad sam rešio, učinit ću se i ja. Nedelju dana trenirao sam, zamišljajući kako lažem sve i svakoga. U dva maha čak sam uspeo da prevarim sebe i jednom Todora. Sve sam ovo činio zbog namere da kao svoj ulog klubu poturim laž. Laž maštovitu, jezgrovitu, šarenu i umiljatu, oblu otrovnu i spiralnu kao vadiče, moćnu laž. O neuspehu nije moglo da bude ni govora. Imao sam ulog za sve. Pred ulazom u ladolež, smešeći sam se okrenuo i uzgrd zapitao Todora. Samo mi još reci, šefe, za svaki slučaj, kako se vraća, kako se istupa iz članstva. Moj saputnik me tad ukočeno pogledao i odjednom siknuo. Šta će ti to sad, nema istupanja, mali, nema povratka. Žao mi je, ljudi, što nisam baš zbog vas doznao tajnu. Ali ja sam se tada vratio sa samog ulaza u ladolež. Spremljena laž još mi je grejala usne, a ja sam se vratio. Sad sam već stara budala, džangrizava, bolešljiva, dosadna i još uvek smešno, sentimentalno odana istim glupostima. Bar u ime toga, vi koji još niste članovi ladoleža i vi što o njemu niste ni čuli, oprostite mi tu davnu glupost, jer ono jedino što nikad nisam mogao da prihvatim jesu mesta sa kojih nema povratka.